Ovlašćenja lokalne samouprave, kada je reč o privredi, nisu velika, ali se trudimo da u svakom segmentu u kome je to moguće budemo podrška privredi, svesni da je svako novo radno mesto u realnom sektoru doprinos ekonomskom prosperitetu i stvaranju uslova za bolji život naših građana. Činjenica je da se ubrzano rešavaju problemi vezani za saobraćajnu infrastrukturu, koji su brojni privrednici u Užicu i na području regiona decenijima navodili kao jednu od najvećih prepreka za unapređenje poslovanja. Autoput stiže na domak Užica. U planu je izgradnja novih putnih pravaca i verujemo da će sve to pokrenuti nove investicije u našem kraju. Želim da istaknem da smo tu da zajedno sagledamo konkretne probleme sa kojima se suočava užička privreda i u skladu sa mogućnostima dadmo doprinos njihovom rešavanju.